Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video. Jedna prijateljica mi je poslala video od jednog našeg čoveka koji živi u Engleskoj i snimio je video na tu temu kako je patnja kupovati kuću ili stan u Velikoj Britaniji i Londonu. E sada ja hoću ovaj video da snimim, da prosto iznesem svoje iskustvo. On čovek ispričao lepo svoje iskustvo i verujem da je tako prošao kao što je ispričao tamo posla. Svako od nas različito doživi tako nešto. Međutim, ja smatram da kupovina stana u Englesku uopšte nije patnja nikakva. Nije neki problem uopšte kupiti kuću ili stan ako čovjek ima prvo depozit i treba da zna kako. Vidite, mnogo treba da se čovjek raspita pre nego što se odluči da kupi kuću ili stan, jel? Zašto je to jednostavno i lako? Prvo, ako imate depozit, to je već lako. To znači nije problem. Iako radite, naravno, to su dve stvari najvažnije za kupovinu kuće ili stana u Londonu. Ako radite, znači može banka da vam odobri kredit i imate od čega da plaćate. Mislim da je ovaj čovek koji živi u Engleskoj, znači koji je snimio taj video, jedno nije znao, a prosto mi ne možemo sve da znamo kad dođemo kao novi u Engleskoj. Jer ja sam vam rekla da u Engleskoj kad čovjek dođe 5 godina mu treba da se navikne na ovaj život koji je 100% totalno drugačiji nego život u Srbiji i na Balkanu, u svim zemljama bivše Jugoslavije. Znači, čovjek mora prvo da se navikne, da nauči, mnogo mu vremena treba, pogotovo takve neke stvari, mora da pita. Nema drugo, mora da se raspita, jer nema takvo iskustvo, kao ni ja nisam imala, moje deca nisu imala, on nije imao i tako. Zašto smatram da, recimo, mnogo je pogrešio jer nije znao i imao je problema, zvali su ga mnogi, plaćao razne pare na sve strane i tako. Mi nismo imali problema. Evo, moja ćerka je zadnja kupila kuću u Londonu i vrlo jednostavno je, kada imate, izaberete, prvo pronađete mortgage brokera, znači čoveka koji se time bavi i onda je on povezan. Ima, to je cijela organizacija. Kada imate brokera, on ima cijelu organizaciju. Ima agenciju, ima advokata, solicitora, što on kaže, lojera, i sve ljude koji su potrebni da vam završe posao. Čak vam broker pronađe najbolju banku koja će da vam da kredit za kuću ili stan po najpovoljnijim uslovima. Vi možete da odete da pitate svoju banku, što smo mi radili ovde. Imam svoju banku, smo pitali, pitali smo druge banke, ali broker pronađe najbolju banku. Znači, i onda on završava sve za vas. To košta 5000 funti, pazite, sve to. Ali vi dobijete kuću za nedelju, 2 dana. Platite 5000 funti za tu njegovu uslugu, jer nije to samo on, to su svi drugi. Najveći problem od toga je naći kuću. Kada vam banka odobri kredit i kada se dogovorite sa ovim brokerom, znači čovjekom koji se time bavi, treba da nađete kuću koja vam odgovara, da li dvosobnu, trosobnu, četvorosobnu, i sada i to nije problem, nego u kom delu grada želite da tražite kuću. London je ogroman, ne možete da tražite po celom Londonu, jel? Nego imate deo grada u kom želite da živite. Na kraju krajeva, kad je moja Maja kupovala sa Edwardom, sa mužem, oni su kupovali blizu nas da bude, znači tražili su okolinu, jedan krug oko nas da ne budemo mnogo daleko. Tako da čovjek bude na taj način ograničen. A onda, kada se nađe kuća koja je na oglasu, onda treba da vidite kada će ta kuća da bude slobodna, da li je trenutno slobodna. Recimo, oni su našli kuću koja nije bila trenutno slobodna i taj čovjek je trebao da se iseli, ali kao i ovaj čovjek koji je snimio video, naš čovjek koji je snimio video na tu temu da je patnja, takođe i oni su morali da se isele do određenog vremena iz stana gde su rentirali, zbog toga što da ne bi produžavali ugovor, sve je on to objasnio,
gde su rentirali stan. U svakom slučaju, mora da se plati osiguranje, zdravstveno osiguranje, jedan i drugi, muž i žena, obavezno, to je obavezno da se plati, svako plati, to nema. Međutim, ne može niko da vas juri, da šeruje vaše brojeve telefona ili, kako on kaže, prode brojeve telefona, pa vam se neki ljudi javljaju da vam traže pare i tako dalje. To uopšte nije moguće i ne treba da bude i uopšte nije teško ako imate ovu grupu ljudi koja za vas radi. I na taj način, kada ste pronašli kuću, rekli ste da želite da kupite kuću tu i banka vam je odobrila kredit, to sve završava broker sa advokatima i sa agencijom. Svi su oni povezani jer to jedna grupa koja non stop radi, funkcioniše tako. Tako da za dve nedelje može da se završi posao bez ikakvih problema, bez ikakvog zivkanja telefonom i tako. Ali stvarno treba znati, moj zet je znao, zato što je on Englez i on je znao taj zakon, znao je kako su njegovi roditelji kupovali kuću. Mislim, prosto, eto, i poznavao je tog čoveka. Nije mu prijatelj, nego je znao da postoji taj mortgage broker koji radi taj posao, David se zove, i on je svima nama završavao za kredite i za kuće i za banke i za agencije i za sve ostalo. Tako da stvarno nismo imali problema i dan danas jednostavno se ima ugovor, zna se kada se povećava kamata i plaća se mesečno rata. Uvek mora da se imaju više pare ušteđene. Ako čovjek ostane bez posla, da može da nastavi da plaća kredit, da mu se ne oduzme kuća, jer kao i svuda, svaka banka će vam oduzeti kuću, kao i u Srbiji, kao i ovdje u Engleskoj, ako ne plaćate kredit. Zdravstveno osiguranje, rekla sam da je obavezno. I tako da oni koji u Englesku žive, a koji žele da kupe kuću, a nisu to do sada uradili, treba da znaju, eto, da pronađu tog brokera koji se time bavi, koji ima svoju grupu ljudi, koji će da vam pomogne da na jednostavan način pronađete i kupite kuću bez ikakvih problema, jednostavno da ne bude to patnja i noćna mora, što verujem da jeste mnogima, evo i ovom čoveku. To je moje mišljenje, to je moje iskustvo. I tako, ako vas još nešto interesuje o životu u Engleskoj ili Velikoj Britaniji, ili mi pišite, pa ću ja da snimim video i da vam odgovorim na tu temu. Jer je sve drugačije nego što je kod nas u Srbiji i na Balkanu. Veliki pozdrav!